strašni zmaj Zekan. Hajde ponovo da igramo ružičastu princezu. Ostoja naprosto obožava tu predstavu. Dosta s princezama, molim vas. Treba nam avanturistička predstava s herojima. I magijom. Treba nam priča koja će svima da se dopadne. Hej, šta je to? Priča o princu i zmaju. Davno živeše prelepa princeza. Koju je u zarobljeništvu držao neustrašivi zmaj. Zmaj! Zmaj je bio toliko zastrašujuć da se niko nije usudio da spase princezu. Sve do dana kada je hrabri princ, pa to sam ja, odlučio da spase princezu. Princ je imao prijatelja čarobnjaka. Jeste li rekli čarobnjak? I rekao je princu da može da porazi zmaja svojim najjačim oružjem. Mačem! Ne, konjem. Čarobnjak je začarao konja i učinio ga najbržim u čitavom kraljevstvu. Hoće li princ Bane da me spase, prelepu princezu? Zmaj je izašao iz pećine da se suoči s princem. I ma koliko zmaj beše brz, princ je bio mnogo brži. Zmaj se toliko umorio da je zaspao. I princ je uspeo da spase princezu. Ovo će da bude sjajna predstava za Ostoju. Dakle, Ruža je pripovedačica. Ja sam čarobnjakinja, Bane je princ, Stana je princeza. Ko će da bude zmaj? Ja! Da nisi premali? To nije istina, zar ne, Ružo? Ja sam videla prave zmajeve i oni su ogromni. Pravi zmajevi, Plavka? A šta je sa tobom, Edonjo? Hoćeš li da budeš zmaj? Nipošto. Ja gradim pozornicu za predstavu. Ako Zekan želi da bude zmaj, neka tako i bude. Jubi! Ali nemamo kostim zmaja. Nema veze, napravit ću ga. Ja ću da ti pomognem. Znam tačno kako zmajevi izgledaju. Hej, ne troši toliko lepka. Treba mi za štapić. Ali, Plavka! Ovo će da bude moj magični plašt. A ti uzmi onaj materijal za sebe. Krofne puni! Hej, šta to Medonja namerava? Pravi pozornicu za predstavu. Ruža i drugari pripremaju pravu predstavu. Mislim da se zove Princ i zmaj. Kaso glonci, Medonja. Bane je princ, Stana je princeza, a Zekan će da glumi zmaja. Zekan? Zmaj? To je teška uloga za malog zeca. Moćni čarobnjak Plavka je začarala konja princa Baneta i učinila ga najbržim u čitavom kraljevstvu. Abraka, zumka, konjaka, vizaka! I princ Bane krete u potragu za zmajem. Za zmajem! Moćni zmaju! Tako si velik, veliki, moćan. Zekane, treba da deluješ zastrašujuće. Tako bi bilo da neko nije uzeo moj rep. Trebalo mi je materijala za štap. I pravi zmajevi su ogromni i bljuju vatru. I zmajevi postoje. Ne brini, Stano. Zmajevi su plod mašte. To ti misliš? Pravi ili ne, zmajevi izgledaju zastrašujuće. Oprosti, Zekane. Naći ćemo rešenje. Dovoljno sam velik da bih glumio zmaja. Vidjet ćete, drugari.
ovde me niko ne vidi, napravit ću najbolji kostim zmaja na čitavom svetu. Sjajno, drugari! Sve je spremno za našu predstavu. Zahvaljujući Cvrkiju i mi. Mislim da je vreme da počnemo. Kostim je konačno gotov. Ništa ne vidim. Skinut ću masku. Zaglavio sam se. Opomoć! Možda da se nekako izmigoljim. Gde sam? Au! Ovuda. Mislim. Jeste li spremni? Zmaj još nije stigao. Pitam se kud je Zekan odlutao. Ja sam za sve kriv. Nije trebalo da mu kažem da je premali. Hajde da ga potražimo. Zekane! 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 U pomoć, drugari! Zaglavio sam se! Oh, Zekane? Pomozi mi, plavka! Oh, wow! Zmaj! Uhvatio je Zekana! Ne brini, Zekane! Spašću te! Idem po pomoć! Bane, u pomoć! Pravi, veliki zmaj je uhvatio našeg Zekana! Šta? Sigurna si? Brzo, idem po drugare! U pomoć, drugari! Oh, plavka je u pravu! To je pravi zmaj! Spasit ću te, Zekane! Hej, ostavi Zekana na miru! Bane, jesi li to ti? Zekane, spašću te! Ne brini! Napravio si sjajan kostim, Zekane. Bio si u pravu, Bane. Zaista sam premali. Zmaj može da bude neko ko je makar 4 puta veći od mene. 1, 2, 3, 4 4 puta veći. Tako je. Zekane, pošto si napravio najbolji kostim, zar ne želiš da budeš najbolji zmaj? Da, ali... Mi ćemo da ti pomognemo. O, ovo je fantastično! Bićeš najbrži princ na čitavom svetu. Hvala ti, mudri čarobnjače! Tako je princ Bane na konju otišao da sretne strašnog zmaja. Šta je to bilo? Bravo! Spasi me, hrabri prince! O, naravno! Bez straha, lepa princezo! Čuvaj se, prinče! Bez straha! Najbrži sam na svetu! Bravo, kroplje! Zmaj se približava! Ne brini, Cvrki! Zmaj je veoma umoran! Bravo, prinče! Zmaj je konačno zaspao! Hrabri princ Bane me je spasao! Živeo nam zmaj Zekan! Najbolji zmaj na čitavom svetu! Uz malu pomoć mojih prijatelja! Drago mi je da je predstava bila uspešna. Zar ne, Zekane? Zekane? Ej! Zaglavio sam se! U pomoć! Da, Zekane, za to služe prijatelji.
Vremenska kapsula. Hej, Bane! Šta on to radi, Ruža? Pitaćemo ga. Bane! Čekaj! Wow! Hej, usporite! Ne obraćaj pažnju, Ruža. Kreni za Banetovim vozilom. O, zdravo, Bane. Divan je dan, zar ne? Zdravo, Bane. Dozivali smo te. Zašto se nisi zaustavio? Sad sam zauzet. Izvini. Da li tražiš nešto? Biskvite. Za svoju kutiju za biskvite. Tražim savršeno mesto za svoju vremensku mašinu. Šta je vremenska mašina? Napuniću ovu kutiju stvarima i zakopaću je duboko pod zemlju. Sjajno! A zašto? Ljudi će u dalekoj i dalekoj budućnosti da je nađu. Ali treba da nađem savršeno mesto da je zakopam. Onda pitaj Ostoju. On najbolje poznaje našu baštu. Hvala ti, Ružo. Kva, kva, šugica! Kva, kva! Šugica! Ha, ha. O, cvrki! Umorila sam se od ovog jurcanja! Hajde da se odmorimo! Ja hoću! Ako hoće i plavka! To je neverovatno! Vremenska kapsula! Treba nam savršeno mesto da je zakopamo. Imaš li neko na umu, Ostoja? Da, upravo ovde. Treba da kopamo rupu. I to će da golica tvoje korenje. Nema veze. Savršeno mesto za vremensku kapsulu je pod mojim korenjem. Tu će da bude najsigurnije. O, jupi! Hvala! Skoči, skoči, kapsula! Ako cvrki pita gde sam, nemate pojma. Kakva je to vremenska kapsula? Šta ćeš da staviš unutra, Bane? Nisam siguran još, ali bit će zanimljivih stvari. I važnih stvari. Možemo li i mi nešto da stavimo? Da, valjda možete. Hajde, idemo da nađemo nešto. Imam gomilu zanimljivih stvarčica. I ja. Pitam se šta bih stavio u kapsulu. Ne brini, Ostoja, smislit ćeš nešto. Ovo je blesavo, to je samo igra. Samo igra? Znao sam, ti želiš da plavka pobedi. Nemam vremena. Tražim dragocene stvari za vremensku kapsulu. Pravi trenutak da okončamo igru. Hajde, rukujte se krilcima. Šugica! Najbolje je pobedio! Ja ću da stavim ovaj crtež u kapsulu. Evo mene, a tu je i Zekan. Ja ću da stavim svoj trkački auto. A ti, Zekane? Ja ću mog zmaja. A ja tiganj. Bile su to najukusnije palačinke. U redu. Nadam se da je to poslednja stvar. Ovo je moja prva violina. Mogu li te stavim u kapsulu, molim te? Mislim da neće stati. Ljudi će u budućnosti da znaju za plavku, najboljeg graditelja ptičih gnezda na čitavom svetu, na čitavoj planeti. Da. Plavka? Ulazi! Ali, zar nije zmaj zanimljiviji od ružinog crteža? Moje gnezdo je najzanimljivije. Prć! U kapsulu ide najzanimljivija stvarčica. Moj auto. Nije fair. Ako izaberemo malo sitnije dragocenosti, sve će moći da stanu u kapsulu. U redu,
ali požurite, treba da zakopamo. To će da bude zabavno. Ti si ovde duže od svih nas. Sigurno imaš nešto da staviš u kapsulu. Voleo bih da imam plavka, ali... Wow! Oprosti, treba da rešim jedan problem. Tako sam umoran. Ali da li si videla kako se plavka izbezumila? Brrr, Šugica! Sada je najbolji pobedio. O, sa mesta prestanite s tim glupostima. U redu, ali zna se da sam ja pobednik. Šta? Šta? Oboje ste pobednici. Drugari, hajde da nađemo stvari za vremensku kapsulu. Mali je, ali ipak veoma brz. Moje omiljeno dugmence. I moj omiljeni jojo. Napravila sam narukvicu. Pa, narukvice. Divna ideja, Stano. A ja sam napravio medu. Ho, kao ja. Perce. Cvetić. Sjajno. Svako je stavio nešto. Osim mene. Ima mesta i za tvoju dragocenost. Pa nemam ništa dragoceno, Stano. O, a jedan listić? Ali on će da uvene zekane. O, znam, grančica. Hvala, Stano. Ali grančica nije tako dragocena. Nemam šta dragoceno da ostavim ljudima u dalekoj budućnosti. Nego, hoćemo li da kopamo rupu? O, šta je to? To je kutija. Otvorite je. Nešto je ispalo. Eno. Brzo. Uhvatite taj papirić. Plavka. Bravo, Cvrki. To je fotografija. O, i to veoma stara fotografija. Izgleda kao ostojno brdo. Ali, gde je ostoja? Mogu li da pogledam? To je ostoja. Pogledaj. Da, to sam ja. Tada sam bio mladić, pre mnogo, mnogo godina. Da, krošnje mi bilo je tako davno. Sada znamo šta ostoja može da stavi u kapsulu. Hajde vas dvoje, pomirite se. Recite, ptičica. Ne, već ostoja. Ostoja! Pogledaj, Ostoja. Ovo si ti pre mnogo godina, a ovo si ti danas s prijateljima. Stavit ćemo obe fotografije u kapsulu. Za sve ove godine nisam bio toliko srećan. Da, i od malog drvceta pretvorio si se u najveći hrast u čitavoj bašti. Ne, srećan sam jer ste vi moji prijatelji, a ne zato što sam porastao. Šugica! Moja si! Pomeri se malo, zekane. Ti se pomeri, ružo! Uou!